Kao što znate, već u sredu, odnosno četvrtak na Đurđevdan, biće prestanak vanrednog stanja. Na Đurđevdan predsednik Srbije, uz saglasnost naravno vlade i najviših državnih organa, ali epidemiologa, trebalo bi i očekuje se da bude ukinuto vanredno stanje, što znači i sa tim prestaje zabrana i ona sloboda kretanja. Tako da ćemo od četvrtka ponovo po starom polako da se vraćamo u neki normalan život. Da, imamo najavu i gradskog prevoza koji će startovati u petak u našem gradu. U 11. startuju vrtići. Već se sada radi testiranje svih zaposlenih u vrtićima, odnosno javnoj ustanovi Pčelica, na koronu. Oni koji su negativni naravno moći da rade. Takođe određena i dezinfekcija. E sad, razmatra se i pitanje gradskog prevoza, kako će to da funkcioniše. Vi smo videli kako to ide u Novom Sadu i Kragujevcu. Dakle, prepolovljen je kapacitet autobusa, ako je to 50 mesta, upola je manje, moraće svi da nose zaštitne rukavice i zaštitne maske, pravilno postavljene na licu, odnosno rukama, imaće prioritet zaposleni, a saobraćaj će funkcionisati po takozvanom letnjem redu vožnje, biće redukovan. Ono što je takođe interesantno, nas počinju da rade kafići, kafani i restorani, neki će krenuti da rade, oni sa baštama sigurno da, oni u zatvorenom prostoru, boga mi neki od njih i ne, jer je potrebno ispuniti neke uslove. Uz tu distancu od 2 metra moraju svi da, jel da, kada uđu nose rukavice i maske, takođe na nekim mestima gde ne postoji mogućnost da se uspostavi ta distanca od 2 metra, moraće da se podižu neki panoji, neke pregrade, što je, jel da, za vlasnike neke kafane i restorana i neisplativo. O tome jutros bilo reči na sastanku članova štaba za vanredne situacije, dela članova štaba sa predstavnicima inspekcijskih službi. A kada govorimo o prevozu, već je krenuo je međugradski prevoz, to nam kažu iz Niš ekspresa. Dakle, što se Niš ekspresa tiče, kreću danas saobraćaj na ove međugradske linije i to je dobra vest. To je dobra vest i iz dana u dan biće i novih linija. Takođe moraće da se poštuju kada govorimo o tim linijama i neka pravila. Nije lako, naročito za one koji treba sve to da sprovedu u delo, ali svakako znači će puno to putovanje i ta komunikacija i ja smo se malo i toga uželili. O tome smo jutros govorili, a i bit će narednih dana reč. Dakle, bit će sve veći i veći broj tih autobuskih linija uspostavljen. A iz gradske autobuske stanice neće moći da se uđe u gradsku autobusku stanicu bez, to je jedna od mera, bez zaštitne maske i rukavica. To je, između ostalog, za našu televiziju rekao Milan Mitić, direktor Direkcije za javni gradski prevoz. Mnogo više detalje saznat ćete sutra uživo u programu, a sada ćemo čuti njegovu izjavu. Kaže da je to samo jedna od 16 instrukcija kriznog štaba vlade Srbije koje moraju da ispune svi prevoznici. Javni gradski prevoz u Nišu kreće, kao što smo rekli, 8. maja po letnjem redu vožnji. I šta još kaže direktor Direkcije Milan Mitić, da čujemo. Da, čućemo sutra. Čućemo sutra. Dakle, ono što je najbitnije, to je što ste čuli već sada. Dakle, da morate da nosite zaštitnu masku i zaštitne rukavice. A što se tiče autobuskih stajališta, u Nišu će uskoro na 25 lokacija biti postavljene takozvane pametna ili smart stajališta. Biće osvetljena, opremljena bežičnim internetom, a moguće je i njihova kasnije nadogradnja panelima koji će putnike obaveštavati o redu vožnje. To je između ostalog za našu televiziju izjavio Nebojša Lović, direktor Direkcije za izgradnju grada Niša. Kreće železnički saobraćaj, železnički prevoz putnika biće ponovo uspostavljen danas, a u Srbije vozu kažu da su za to spremni i da su preduzete sve mere dodatne zaštite kako putnika, tako i voznopratnog osoblja. Pripreme podrazumevaju dodatno čišćenje vozova i dezinfekciju podova, metalnih i staklenih površina, odnosno svih površina sa kojima putnici dolaze u kontakt prilikom putovanja. I o tome je bilo reči u našem programu. Ako smo otklonili tehničke nedostatke i smetnje u našem programu, molim odgovor režije.
Ne, onda ćemo da pričamo i dalje sa vama. Dakle, očekujemo da i sport krene posle 25. maja. Da sport krene 25. maja. Radnički, fudbalski klub Radnički se oglasio jednim saopštenjem koje je mnogi iznenadilo, a to je da ne pristaje na ovo što je sada aktuelno, a to je da se igraju samo 4 utakmice. Ili sve, ili ništa. Ili prekinuti sezonu onako kakva jeste, ili pak odigrati svih 11 utakmica. Sinoć je o tome predsednik govorio, najverovatnije za 25. maja igraće se fudbal. Da li sa praznim ili punim tribinama ostaje da se vidi, to je jedna stvar. Druga stvar, trebalo bi da krene i košarka, da krene i košarka i ostale sportske manifestacije. E sada, pošto smo se vratili u normalu i pošto tehnika ponovo radi i funkcioniše, predlažem da idemo redom. Prvo ćemo da čujemo Milana Milića iz Direkcije za javni gradski prevoz. Vozilo neće smeti da uđe putnik bez zaštitnih rukavica i bez maske. Takođe, u vozilu će biti proređen onaj prostor za stajanje i za sedenje. Dakle, na duplim sedištima će sedeti po jedan putnik i u samom vozilu, u prostoru koji je predviđen za stajanje, bit će ona fizička distanca određena tako da će taj prevoz, mi smatramo, biti bezbedan. Pošto će ulaz biti samo na jednim vratima, kondukter će biti na tim vratima i on će vršiti proveru da li putnici posjeduju odgovarajuću opremu za zaštitu, odnosno masku i rukavice. Ukoliko ne posjeduju, neće moći da uđu u vozilo, a ukoliko posjeduju, oni ulaze u vozilo i kondukter će ih rasporediti već na određeno mesto. Vozila će se pre početka vožnje svakog dana detaljno dezinfikovati i na kraju, kada se vrate u garažu, takođe se vrši detaljna dezinfekcija vozila, a na svakom polasku, odnosno prilikom završetka svakog polaska, na svakoj okretnici vozač i kondukter su dužni da izvrše provetravanje vozila prirodnim putem, tako što će da otvore sva vrata i prozore na vozilu i da prebrišu sve rukohvate, sedišta, onaj deo oko prozora i sve one površine sa kojima putnici dolaze u dodir. Ćemo sa prodajom polumesečnih karata za mesec maj, od 4. maja za pravna lica i 5. maja već fizička lica koja su zaposlena mogu da kupe karte. I jedino će te karte biti u prodaju. Na taj način niko drugi neće moći da ima kartu za javni gradski prevoz. Da čujemo i Lovića. To je jedna dobra vest. Kaže, u Nišu će uskoro na 25 lokacija biti postavljene takozvana pametna ili smart stajališta. Šta to znači? Biće osvetljena, opremljena bežičnim internetom i moguće njihova kasnije nadogradnja. E sad, sve je to lepo što se dešava, ali postoji jedan veliki problem kod nas. Kako da to sačuvamo? Kako da se sve to postavi na 25 lokacija, a da preživi noći i dane kod nas? Jer obično, to je žalostno i to je tužno što moram da kažem, a obično sve te stvari se vrlo brzo razbucaju, unište, pokradu, polome, pokidaju. Ne znam zašto smo takvi, ne znam zašto. Čudio sam se davno, pre 20 godina, uvijek sam tužan i nesrećan kada pričam o tome, jer je to prosto tako. Čudio se i nije mi bilo jasno kad sam tamo početkom 90-ih, jer do tada nismo ni putovali, sredinom 90-ih pa nadalje počeli malo da putujemo, pa vidim telefonski imenik u Beču, u gradovima, pa vidim nešto na javnim mestima dostupno, tada nije bilo mobilnih telefona, pa ljudi ono traže ime, niko to ne krade, nije mi bilo jasno, pa čuli u Nemačkoj video novine, dnevna štampa, ostaješ ti staviš paru, niko ne krade sve, to nije mi bilo jasno. Kod nas, eto, prođuše sve te godine, sećate se ono solarno drvo, nijedno nije preživelo, a svako drvo imalo je mnogo kratak životni vek. Zašto to radimo? Ko to radi? Ja duboko verujem da je to jedna mala manjina koja čini, koja stvara sliku o našem gradu jako, jako ružnu. E sad, sve je to lepo što će se desiti u Nišu, daj Boži da potraje. Šta kaže Šlović? To su autobuska stajališta koja imaju svoja napajanje električnom energijom, imaju svoje fotoćelije, imaju sve te svoje akumulatore, sisteme gde će biti uveče naravno osvetljene sobstvenim osvetljenjem, znači imaće sobstveno osvetljenje, imaće sobstveni, odnosno internet, taj wireless u nekom okruženju od 50 metara otprilike i
Sve ostalo su mogućnosti, da kažem, i prevoznika da ubaci svoje neke displejeve, da li će to biti početak, polazak autobusa ili šta već. Znači, to su široke mogućnosti. Je li to dato prevoznicima ili će to grad da reši? Ne, to je grad. Grad rešava. Na svakom tom stajalištu su sa obe strane bočne praktično su ti takozvani, neko ih zove city lightove, odnosno te reklamne površine, gde se može, naravno, gde ćemo videti kako ćemo to urediti, izdavati taj prostor, koristiti ta sredstva za održavanje tih stanica. Koliko pametnih stajališta je, sledeće pitanje? Pa negde oko 23 do 25, otprilike to je 23. Međutim, nije situacija da imate jedno pametno stajalište praktično kao celinu. Međutim, imate slučaj u centru grada, na trgu dole, trgu Kralja Aleksandra, gde imate po nekoliko pet autobuskih stajališta i prosto ne želimo da pet tih, da kažem, pametnih, koja nisu jeftina, naravno, postavimo jedno do drugo, već ćemo to jedno na sredini, a sa strane ćemo postaviti obična, istog tog tipa, samo obična, bez tih, da kažem, bez tih smart ili kako već konzole. Vesto Niš Ekspresu danas je startovao sa međugradskim prevozom. To je ono što se dugo čekalo, sve je spremno, organizovano u toj kompaniji. Kako navode, posebna pažnja posvećena je bezbednosti i zaštiti zdravlja svih radnika i putnika. Vozila su oprana, dezinfikovana, gradski prevoz će morati dva puta dnevno da se dezinfikuje tokom rada. Prodajna mesta su takođe dezinfikovana, opremljena dezinfekcionim sredstvima i preduzete su sve mere u borbi protiv širenja koronavirusa. Od putnika se zahteva da se pridržavaju svih tih instrukcija, odnosno da prilikom ulaska i u vozilu obavezno nose zaštitnu masku i rukavice. Putnici bez toga neće se primati na prevoz. Za prvu nedelju rada, na osnovu iskustava i sagledavanja potreba putnika, organizovaće se adekvatni polasci, dakle, menjaće se taj red vožnje, što se nekako i očekuje. A sada priča o železničkom saobraćaju. Železnički prevoz putnika biće uspostavljen verujemo, već sada. Preduzete su takođe sve mere i dodatno čišćenje, sređivanje voza, a takođe ono što važi za autobuski, to će važiti i za železnički saobraćaj. To podrazumeva dodatno čišćenje vozova kao i dezinfekciju samih voznih sredstava, koja podrazumeva dezinfekciju podova, metalnih i staklenih površina, odnosno svih površina u kojima putnici dolaze u kontakt prilikom putovanja. Takođe, vrše se dodatne pripreme voznih sredstava u pogledu vidnog obeležavanja i definisanja pravila kretanja putnika kroz voz kao ulazak i izlazak putnika. Vozopratno osoblje noseće zaštitne maske i rukavice i u svakom vozu biće dovoljan broj konduktera koji će usmeravati putnike i davati sve potrebne informacije prilikom putovanja. Putnici su dužni da prilikom putovanja, a u cilju sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19, nose zaštitne maske na pravilan način i rukavice, jer jedino na takav način biće im omogućeno da ostvare svoje putovanje, odnosno da uđu u voz. Takođe, moraju da drže bezbednu distancu, da prate uputstva konduktera i pridržavaju se definisana pravila prilikom ulaska, izlaska i kretanja kroz sam voz. Prilikom kupovine karte, blagajnice, odnosno blagajnici, davaće instrukciju putnicima da moraju da imaju zaštitne maske i zaštitne rukavice prilikom ulaska, odnosno prilikom putovanja. Da, u nastavku programa reklame vrlo brzo se vraćamo i moj gost biće poznati niški sportista i sportisti. Danas krenuću sa otvorenim treninzima o tome i o još drugim stvarima i pratimo sve vesti koje umeđu vremenu budu stigle. Obavestit ćemo vas u nastavku programa. Za 2-3 minuta se vraćamo, toliko traju reklame.
Ostanite kod kuće. Da, Srđan Radulović, proslavljeni srpski kickboks trener, boks trener, prvi čovek boks kluba Vitez i prvi čovek kickboks kluba Niš. Dobar dan, Srđane, dobro nam došao. Dobar dan. Reče ti meni, evo danas krećemo trening, je li tako, na otvorenom, a ja prvo tebe želim da pitam za zdravlje, za porodicu i za to ono što je nekako red. Smo ostali u dobroj kondiciji, smo zdravi? Da, naravno. Zdravlje kao i pre korone, sve je okej, sve je normalno. Meni je jako drago, znam šta si mi rekao, ej, nemoj o tome, nema smisla, ali ja sam jako ponosan što je moj prijatelj i drug svih ovih dana bio i volonter, i aktivan i na usluzi našim dragim penzionerima. E, to se prosto tako velikih ljudi očekivalo, Srđane, svaka čast. Kažemo, svako vreme rađe neke junake, neke heroje i bez obzira na činjenicu, ti ne želiš o tome se priča, ja želim da kažem da ovaj gospodin sa svojim članovima kluba od prvog dana, ne od 1. aprila, ne od 1. maja, ne od sredine aprila, od prvog dana je stao da u službu, ajde kažemo, odbrane od te zaraze. Svaka čast. Hvala, pa jesmo. Od početka smo u saradnji sa gradskom opštinom Medijana, inače gde pripadamo. Izašli smo susreti, članovi kickboks kluba Niš i boks kluba Vitez su pomagali, volontirali, kupovali hranu, namirnice, lekove penzionerima, tako da, kažem, u prvih tih 15 dana je bilo možda najopasnije, da se kaže. U zadnje vreme su deljeni paketi. Tu smo manje išli jer nismo ni stizali od drugih obaveza, ali smo, kažem, to onaj najgori period, najteži, tu smo bili, dosta smo išli, dosta smo pomogli ljudima. Znaju to da ceni ljudi. Ja nisam saznao, nisam čuo to od tebe, ali su gledalci ovako javno pohvalili sve to. Da, čujem da neko zvao ide. Jeste, pohvalili su. Evo sada kada sabiramo utiske, nekako pričamo o ovoj zarazi, on se ne pamti, ne pamti. Kako je tvoje mišljenje? Jesmo li mi jaki, izdržljiv narod? Kažu, danas kreće ono testiranje da vidimo da imamo li ta antitela, imamo li taj kolektivni imunitet, da ne pominjem to krdo, ko što se kaže, stado. Pa možda smo otporni od drugih jer smo navikli na odrastimo, da kažem, u raznim nevoljama, ali ja inače lično nemam taj problem sa panikom, doduše izbjegam da gledam vesti i sve vreme ovoga, redko sam gledao izveštaje, toliko, znači više što čujemo od drugih i ono, od TV ja sam gledao filmove, tako da kad sam bio kući. Ali kažem, panika je jedan od najgorih načina da se bori sa bilo kojom bolešću. Panika je najveće zlo i tako. Znači, tu čovjek treba bude smiren. Evo, kasnije ćemo se vratimo, naravno, na ring i na kickboks. Da pozitivno veruje, tako da ustaje, tako da legne uveče sa pozitivnim razmišljenjem, tako da mislim da je to jedan od najboljih načina odbrane od bilo koje bolesti. Pored, naravno, imuniteta. Ja imam utisak da, barem što se naših Nišlija tiče, jer to znamo, da nije bilo panike. Nije bilo panike. Pa nije. Da, ajde, ako izuzmemo dva dana kad smo nešto jurili za tim kvascem i nekim namirnicama, ali posle vrlo, vrlo kratkog vremenskog roka, posle 2-3 dana smo normalno pazarili dan za dan. Imam utisak da nema, nije bilo panike. Nije. Prvi dan, znam da su kupovali ljudi malo više, ono kao, to je bistvo, ali to je manji deo. E sad kasnije, kažem, ljudi se već opuštaju. Mislim da nije bila velika panika i sad... U izuzetaka ima veliki grad, mora to da kažemo, znači nije to. Ali pričamo o ponašanju većine. A jesmo i poslušni, vjeri. Ako izuzmemo izuzetke, izuzetaka je bilo, ali generalno smo se pridržavali svih tih mera, brinuli. Dobro, mi imamo jednu odbranbenu rečenicu, neće to nas. Čuveno srpsko rečenicu, to nas neće, tako da smo mi tu optimisti uvek. Jeste optimisti, ja sam bio optimista svih ovih dana i možda sam više pričao nego što treba se poštuju pravila. Poslednje 2-3 dana tu kad je već rečeno da smo savladali koronu, ja se ježi u četvrtak. Ako je jedva 10-20% ljudi nosilo maske, niko bez maske, ja kajem, neće valjda sad da udari korona. Dakle, nismo se proslavili, ali to je tako nekako kod nas, to opuštanje. Ja verujem kad ovi naši, momus dosadni su, ubi Bože, pričajući o tim merama predostrožnosti, ali znaju kome pričaju.
Znaju da mi to, da se držimo, ne držimo. Više ne držimo nego držimo tih uputstava i pravila. Mislim da bi možda više ljudi pazili da nisu toliko upozoravani. Da je samo rečeno to i to bez upozoranja, pa ne delim tvoje mišljenje. Nek ide ko gde hoće, mislim da bi malo više pazili. Ovako kad se kaže nemoj da izlazite, onda ljudi neki inatim se javi pa onda. Da, ali... Izađu i bez razloga i... Svih ovih dana imali smo najteže, evo, želim da pričam o tome. Ja nekako mislim, a Boga mi i dobar broj gledalaca koji se javljao, da je najteže bilo onim penzionerima koji žive sami u stambenim zgradama. To je bilo ubi Bože. Jeste. I koji nemaju nikoga. Da. E, zato su služili volonteri. Kakve su komunikacije sa njima? Jeste si imali vremen malo da pričate? Ti i... Ti znam da si lično raznosio pakete i dostavio hranu i čekao u apotekama red trener kickboks reprezentacije, svaka ti čast, i to sam čuo isto, si čekao red ispred apoteke. Najgore je bilo kad odemo u vojnu ambulantu. Da, vojna ambulanta? Da, išmo tamo recimo za vojne penzionere, to je bilo možda najgori deo od svega toga. Zašto? Pa zato što je ogroman red bio, malo ljudi koji rade i onda čekate gotovo sat vremena da bi prepisali, potpisali recepte, da uzmete lek za penzionere, ali kad imate danas četiri penzionera, pa treba da odete u vojnu ambulantu, treba da odete, ne znam, u neku apoteku, pa u tri radnje različite da uzmete svu robu koja treba u piljaru i onda to ispadne mnogo, da kažem, mnogo čekanja i mnogo gužve. Ali kažem, vojna ambulanta je bila najgori taj deo gdje smo išli. Kako je mišljenje? Sistem je očito funkcionisao, takav kako jeste, uvek može bolje. I tek predstoji vreme kada ćemo sve da analiziramo, od pojedinačno svakom kolektivu, da vidimo na koga u nekoj budućnosti možemo da računamo ili ne možemo da računamo. Znamo vrlo dobro o čemu pričamo. Veliki broj, nažalost, u nekim kolektivima preko noći je nestao. Bio na bolovanju, bio pod rizikom, ma kako to da nazovemo, ali nije moglo na određeni broj, možda mnogo veći nego što smo očekivali da se računa. Dakle, bit će vremena za analizu, ali generalno tvoje mišljenje po pitanju sistema i svega ono što je funkcionisalo u vanrednom stanju. Evo, a bio si tu na izvoru, što se kaže. Moje mišljenje, svi ti koji su uzeli bolovanja i odmore razne u vreme ovoga, gde je to sramota bila, a takvih je nažalost bilo u svim strukama. Ja znam lično kad mi je tehničar u vojnom ambulanti rekao drugarski, što gubim vreme tu, rizikujem da zarazim sebi i porodicu, pitam je li imam decu kući, jer njegovi kolege pola su na bolovanju. I njih nema dovoljno da bi sve ljude pribili na vreme, da ljudi čekaju po pola sata najmanje, da je hodnik pun, pa i ako nisi bolesna, zabolit ćeš se, ali kažu nema dovoljno ljudi jer su mnogi otišli na bolovanju. Mnogo takvih priča, moj Srđane, čeka. Takvih je mnogo i sad su te takvi vraćaju polako. Čekaju te priče da prođe vanredno stanje, da uđemo u neki mirni period i onda da budu obelodanjene. Nije to, to je jednostavno valja postaviti temelje neke buduće borbe na realnim osnovama. Realnim osnovima šta je bilo opravdano, šta nije bilo, strah, razume se, i rizik i bolest je nešto drugo, ali ovde ne govorimo o tome, o preporukama, o hroničnim, nego govorimo o nekim drugim parametrima. Znamo kako je to funkcionisalo. Kod nas. Dakle, jedna analiza i na osnovu te analize da se izvede zaključak na šta i kako može da se računa. Ja verujem da nije zabrinjavajući taj broj, a toga ima. A ti? Šta misliš? Ima toga i, nažalost, to neće biti. Ti koji se toliko brinu za svoje živote, znači, nije njihov život preči od bilo čijeg života. Sad on zapostavlja ako je, ne znam, u zdravstvu, nije ljudski da on napusti posao, da ode, da ne bi lečio druge. Ili ako drži piljaru ili bilo šta da čuva sebe, pa šta, svi smo mogli da odemo na izlaz, tako? I da ostavimo ljude na ono, posebno penzionere koji nisu imali niko da ih snabde, niko da ih obiđe, niko da ih leči. Uf, kako je to bilo teško, ali... Pa to je neka ljudska, da kažemo, osobina, to je jača od ljudi. Ja taj strah ne razumem uopšte. Ako on toliko brine za sebe i onda zapostavi onaj svoj deo ili svoje zanimanje ili svoju obavezu koju je dao, to nisam razumio ikad. Da. To je ona mračnija strana ove priče, ali onda dolazi ona sjajna priča. Prijetno, ponosan sam bio na ovaj grad kada smo ušli u epidemiju, jedno vanredno stanje i kada se javio toliki broj volontera, što u opštini Medijana, što u drugim opštinama. Mladi ljudi,
E, to je ona udarna pesnica i ona snaga i ono na šta može da se računa, ne do Bog, u neku novu situaciju. Koliko je bilo vas u Medijani? Pa, je bilo to veliki broj. Čuo sam da... Jeste, dosta ljudi je bilo angažovano. Sad, najviše što sam ja vidio, možda 40-50, ali mi dođemo, uzmemo papir sa imenima i adresama i odemo na teren, recimo. Druga ekipa dolazi posle nas, to se non stop menjalo i tako da... Ali bilo je dosta ljudi. Mislim da je opština Medijana, prvo što je najveća opština, da je možda imala čak i najviše volontera od svih. To jeste najviše. Veliki deo grada, znači i Duvanište i Otrošenje do centra, sve recimo Čajir. Objektivno je najviše posla bilo na Medijani. Da, i najviše, mislim da je bilo volontera. I najviše telefona je bilo u onom pozivnom call centru. Da, 6-7. I to je ona lepa stvar, o kojoj želimo da govorimo, a to su ti volonteri, ti mladi ljudi koji su u najtežim trenucima bili na braniku borbe protiv korone. Na kraju izvodimo zaključak da jesmo izdržljivi sa svim tim, jel da, manama koje su evidentne, kojih ima i u inostranstvu. Ma da, ima svoj. I gora situacija negde bila, ali imamo ono čime možda se pohvalimo i podičimo. E, dobro, dočeka smo moj Srđani taj dan od Đurđevdana. Ne znam da si čuo, nisi pratio televiziju, ali moja česta rečenica je bila izdržimo do 1. maja, do Đurđevdana, posle Đurđevdana, po starom. I ispade stvarno da će na Đurđevdan se ukine to vanredno stanje, polako da se vraćamo u neku normalu. Je li falio sport, je li falio trening? Pa jeste, ovi moji su pojedinačno, kako ko, jeste izdo trenira ili kući ili možda nekom ima trčanje, ali kolektivno nismo radili do danas. Evo, danas počinjemo u 11 sati. Prvi trening na otvorenom, s tim što će to biti malo izmenjen način rada, ne može kontakt, biće to više kondicija, snaga, ali opet krenut ćemo tako da vidimo. Treba će mi jedno dve nedlje, možda tri, da se to vrati na normalno, da radimo s rukavicama normalno. Toliko, da, sportistima. Vežbali su sportisti, gledali smo na društvenim mrežama kako to rade, ali da bi se ušlo u neku formu, možda i više od dve, tri nedlje. Ne, ja pričam dve, tri nedlje za normalan trening, zato što ne zbog mene. Po meni ja bi već krenuo sa tim treningima. Ali, opet kažem, ima ljudi koji se plaše da pusti decu i sve, tako da sad će onda se vraćaju u narednih mjesec dana. Da, ali ajde sad da kažemo za sve, jer to nije mali broj, 100-tinak i više članova kluba u svim kategorijama, je li tako? Da. Dakle, krećemo sa treninzima, mogu pre toga da dođu, da se raspitaju, je li tako, kako i na koji način, da vide, bit će neki distanci. Mogu da. Biće neki distanci, je li tako? Da. Ali kako ćemo borilačka veština bez kontakta, šta ćemo tu da radimo? Ma dobro. Napravit ćemo nešto. Znaćemo se. Osmislimo, dakle, danas. A generalno sport, gde je sport sada ovaj 2012. u svetu? Koja praznina? Tek sada, ne znam da li se Srđane ti, ali znam da voliš i fudbal i košarku i sport, pratiš isto kao i ja. Tek sada vidiš koliko sport znači u našem, koliko je to razvano da... Ja sam znao utorak, sreda, četvrtak, kad je Liga šampiona. Pa onda kreće Evroliga u košarci, pa najprije prvenstvo, vikend, sve si pratio, četiri lige sam pratio, domaće prvenstvo. Bude zanimljivo nekako, interesantno, uvek futbol. Sad, jurimo serije, nikad više serije nisam pogledao. Film, uhvatim neki, pogledam. Ne, sve to bez sporta je, dobro, gledali smo neke utakmice, reprize i utakmice i svega, i boksa, ima ga na televiziji, ali ne znam, sport je stvarno, ne kažeš samo da je jedna od najznačajnijih grana za svaku naciju uopšte, zbog zdravog života, zbog svega što sport pruža, obilazak, putovanje i to. Ne znam, sad ćemo da krenemo, kažem, ja ovo shvatam kao, kažem takmičeno, zamislite da ste bili povređeni 2 meseca, ko što se dešava, recimo, jedna povreda, noge ili bilo čega, 2 meseca oporavak, pa eto, krenut ćemo s tim razmišljenjem, svi smo u istoj situaciji. I treba će, što kažete, samo nekoliko nedelja da se unormali trening. Da krene normalno trening. Pa da, dok se svi vrate. A šta je sa takmičenjima? Šta je sa satom? Znam da si imao ono što se kaže gust raspored i kad je reč o kickboksu i kad je reč o boksu i da koliko imaš desetak vrhunskih sportista koji se takmiče, uzimaju medalje, mislim, pehare u svim kategorijima. Šta je sa njima? Da li je ovo hendikep za njih, ova sezona koja ne zna da li postoji, negde lebdi u vazduhu? Pa tu je najveći problem po meni. 2 meseca smo izgubili svi, ceo svet, ali sad i ako žene, posle 2 meseca, treba sad to sve da se bio jedan drugi deo sezone, gde će nama posao biti problem, jer mi smo i onako radili svaki vikend, jedan vikend ili boks, drugi kickboks. Sad to kad počne, kad se to zbije u par meseci, bit će nam naporno da stignemo na sve. Ali evo, ja očekujem samo da se pusti održavanje takmičenja, makar na otvorenom,
pa tako da se nadam da će u junu biti neko takmičenje. Volio bi da bude bar na otvorenom, kasnije možda i u hali. Pa dobro, ide leto, zašto da ne na otvorenom? Pa ne, ima i to neku. Pa ovo možete postavi ring, jel tako? Ma da. Ej, dobro, sad pričamo i o publici. Publika znači, evo, govorimo i o odigravanju prvenstva u fudbalu. Ne znam da si čuo za odluku Radničkog. Kako komentarišeš? Pa meni to zvuči vrlo realno. Ili ćemo svih 11 kola, šta znači ta 4 kola? Uopšte ne razumem poentu. Ili da se uvaži, takvo je stanje kako je, ajde da igramo neku kraću ligu ili da krenemo tamo od sredine jula meseca. Ako bude samo ta 4 kola, onda po meni to nije regularno. Ali ne znam zašto ne bi se odigralo svih 11. Ako si igrao nedeljom, sredom, nedeljom. Nedelja, sreda i onako nemamo evropske obaveze. Za mjesec i po dana znači sve je gotovo. Radnički sumnja su tu neči interesi u pitanju da se igra u 4 kola. Pa vjerojatno jeste, nekom odgovara to. Nekom odgovara, tako. A što se košarke tiče, Partizan posle ko zna koliko godina osvoji ABA ligu, najbolji favorit, ne zna će da se igra. Kažu igraće se, barem one Final Four, ali prednost domaćeg terena u punom pioniru ili areni. E sad u praznom. Valiće, u praznom je već. Već drugačije. Već drugačije. A svjetski sport i olimpijada, koliko je to? Mislim da je korona stvarno blokirala mnoge stvari. Pa jeste. Zaustavila planetu i vratila unazad. Prvi put je olimpijada pomerena, koliko je znam u istoriji olimpijskih igara, tako da... A ova svjetska prvenstva i evropska, evo recimo naša omladinska u boksu i u kickboksu, pomerena za drugi deo sezone. Tako da opet u ovom delu sezone očekujem samo neka domaća takmičenja. I to vjerojatno na otvorenom, bez mnogo publike, ali mora krenemo nekako. Jao, bez publike, što kaže, mora se krene nekako. Biće problem, moj Srđan, i sa viškom kilograma. Eš, mene zaklanja 100 i bolje me zaklanja, držim se ovako čvrsto, ali ovo vreme, ja sam morao da provedem najviše do vremena pored TV-a, prateći sve veste, već sam ja popustio malo, pa mi promakne neka vest da nisam čuo, ali tu su gledalci mi ispravili. Jutro sam rekao, u Švedskoj više od 1000, ono skoro 2500 umrlih u Švedskoj. Dakle, švedski model čuveni, prepustimo se. Ali u Švedskoj, evo meni, burazir živi gore i čuli smo se juče, baš je otvorio restoran, juče mu je 80 ručkova, pošto dva dana nije radio. U Švedskoj? Dva dana nije radio, otvorio sam? Nije on radio, radio je njegov kolega, ali kaže da je sve normalno, ljudi idu, normalno putuju. Sve se dešava normalno. Ima mrtvih, naravno, kaže. Ali vidim da nema panike kod njih uopšte. Nema. Pa krenuli su tim putem, pooštravali su među vremenu mere. Veliki broj, kažemo, oko 2500 mrtvih. Nema panike. Ta epidemiolog je sa noća čitao intervju koji kaže da su ipak stigli do cilja i da nisu u goroj situaciji od drugih, jer je cela nacija će biti sada imuna na COVID, još što nije potrebna vakcinacija, ne razmišlja o tome. I ona pominje, kaže, krenuli su i Danska i Norveška sličnim putem, ali su se uplašili, odustali i štitili stanovništvo. Pa mislim da je ovo model koji je zaštitio i zdravstveni sistem, koji je naročito Nišu bio u jednom trenutku na udaru, naš na koji smo mogli da računamo, je sad pitanje. Biće ga, kažem, kongresa, seminara, skupova na kojim će epidemiolozi, virusolozi, imunolozi o tome, između ostalog, da priču. Nama je da se radujemo ovim danima koji dolaze, a jesmo ih dočekali, onako normalno krenemo u šetnju, da ne razmišljamo tađe policiju. Želo se razjeniti, mada si ti imao odobrenje, ti si bio u pokretu. Pa dobro, nisam ja mnogo, da kažem, bio, jer ovo sam bio kući, to je bilo, šta znam, nije mi teško padalo ništa. Pokazali smo još jednom da smo zdrava nacija, u sve one slabosti o kojima smo govorili, generalno zdrava nacija, još uvek, hvala Gospodu Bogu, nismo paničili, bili smo solidarni, to je jedna osobina, ne znam, Srđane, i to da pomenemo. Evo, od vašeg primjera kickboks kluba i bokserskog kluba, gde su članovi kluba, mladi ljudi, stavili se na raspolaganju gradske opštine Medijana, bili volonteri u najtežim trenucima na početku. Dakle, od vašeg svetlog primjera do brojnih primjera privatnih radnji, od Filip Morisa, koji je ne znam koliko donirao velike pare preko ovih kompanije, do malih zanatskih radnji koji su na svoj način pomogli. Solidarnost je nešto što nam ne nedostaje. Mislim da su tu sportisti dosta prednjačili, da je dosta sportista bilo tu. Znam da je i judo klub Kinezis bio uključen na svoje opštine. E, jeste, jeste. To sam čuo, recimo, nismo se sredali, ali kažem, sportici su dosta ispali, koji uvek. Pravi sportici, sportskog duha. Da. Srđane, hvala ti puno. Spodelio vreme sa nama. Hvala i vama. Neću da te pitam za neke velike mečeve.
Ne zna se kada će i regularni ovi turniri da krenu, ali se spremamo, je li tako? Pa spremamo se. E, da sa kilažom, šta će radimo s kilažom? To sam teo da kažem, više kilograma. Može li to trening da nam pomogne malo da dođemo u neku pa normalu? Pa može, može. Svi su otišli po par kilograma gore, ali ja kažem pa to je onda isto. Ne radite više u 7, ja radite u 7-5, ali svi su se pomerili. Cela nacija. Da. Samo se pomera kategorija. Ima nešto dobro. Malo, ali skinuli ste to. Ima nešto dobro, nešto tu oko korone i nije se znalo da li nikotin odmaže ili pomaže i nije to bio razlog, ali na našoj televiziji četvorica aktivnih i profesionalnih pušača i konzumenta cigareta ostavilo duvan i do dan danas nema povratnika. I to je dobra stvar. Eto pa. To je dobra stvar. Ima i dobre stvari u ovome. I jedva čekamo dan, nacionalni dan protiv pušenja i sve to, jer imamo ovde žive primere. Ostao je još jedan kandidat, moj kolega koji ne odustaje od toga, i njega da slomimo i mi smo skoro zona bez duvanskog dima ovde na televiziji. Odlično. Samo još jedan kolega, Momo, pazi se i ti ćeš uskoro biti slomljen. Hvala ti. Dragi prijatelji, idemo mi sad, 1. maj, ajmo da vidimo te slike, 1. maj izletišta. E, jutro sam video sliku Bojan Krstić na Facebook objavio je fotografiju, bio je jezero Ćelije. I kaže, 1. i 2. maja nismo mogli na izletište, kaže, a onda je pustio sliku đubre na sve strane na izletište Ćelije. Zašto to mora tako? I ne znaš, mislim, neshvatljivo. Ne znam, to je to. Kako je to izgledalo 1. maja u Nišu? Ajmo da imamo i te prvomajske priče. Nisu atraktivne i zanimljive kako su bile minuli godina, ali jesu neke na koje bi trebalo se osvrnemo, budući da je 1. maj tu bio za nama pre 2-3 dana. 1. maj 2020. u Nišu u policijskom času. Prazna tvrđava, parkovi i izletišta. Zabrana kretanja je počela u četvrtak od 18 časova i trajeće do subote 2. maja do 5 časova ujutru. Građani stariji od 65 godina danas izlaze u šetnju dva puta u trajanju od po sat vremena u bilo koja doba dana, najviše 600 metara od mesta stanovanja. Izuzetno prijatno mogu dva puta i prepodne u popodnim časovima da je ovako mi se svežije malo još i popodne uveče, razumeš, ja bih želeo da uskoro to bude prekinuto i da mi možemo slobodno da se krećemo kao i svi građani. Jeste poštovali sva pravila do sada? Sva pravila. Samo kad je trebalo pola sata, tad sam izašao. Prvi dan kad su dozvolili. Da si misli da izađem iza vremena političkog časa? Jer mislim, život mora da ide dalje. Ja ne mogu da zaustavim moje potrebe, jer se radi i o lekovima i o nekim preparatima koje moram da kupim. Radi se i o pošti, znači moramo da uplaćujemo i struju i telefon i sve ostalo. Čekala sam sunce, ali ga nema. Pa ajde malo samo ovako. Inače, nije nam dosadno. Jel ste išli u nabavku ujutro od 4 do 7? Išao sam na nabavku od 4 do 7 sati, išao sam u 2-3 objekta. Sin mi donese sve i tako, a idem i ujutro ponekad. Nešto, ipak sin ne može sve da pogodi. Ja svaki dan koristim maksimalno jer sam puna energije i života. I onda, znači, koristim svaki trenutak koji nam je dozvoljen da idemo u šetnju, idemo u tvrđavu. Dok smo u centru grada i zatekli prolaznike policiju koja je kontrolisala meru zabrane kretanja, na niškim izletištima građana nije bilo. Na spomen parku Bubanj bilo je samo radnika javnog komunalnog preduzeća Medijana koji su čistili kante i uređivali zelene površine. U subotu i nedelju zabrana kretanja počinje u 18 časova i traje do 5 časova ujutru narednog dana. Tada najstariji sugrađani mogu izaći u šetnju jednom pod istim pravilima u periodu zabrane kretanja od 18 časova do 5 časova ujutru. Vlada Srbije i lekari su dali preporuku da je tokom vikenda na snazi zabrana okupljanja više od dvoje ljudi na otvorenom i da će ova mera biti strogo kontrolisana od strane nadležnih organa. Cilj je da se smanje socijalni kontakti na minimum. Za Zonu Plus, Ana Veljković. Tako je naše Anče izveštavalo za 1. maja. A šta kažu sindikati? Ovo je prilika da se oglasi sindikati na malo drugačiji način nego to je to obično. Pa da čujemo i njih. Na samom početku krize to je bila lavina otkaza. Onda kada je vlada Srbije najavila mere, a naročito ona tri minimalca ili tri minimalne zarade,
počeo je jedan kontraproces, a to je da su svi oni, plašeći se da, pošto su otpustili više od 10% zaposlenih, da neće moći učestvovati u merama vlade Srbije, počeli su vraćati radnike na posao. I tada je i Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata apsolutno podržala kao pozitivno mere vlade Republike Srbije. Međutim, pošto je od tog perioda do danas prošlo poprilično vremena, ja mislim da i sada dolazi do pogoršanja situacije. Pre svega, ta isplata je morala da bude ranije, ona je u prošlom mesecu morala da bude isplaćena. Dakle, isplata 7. maja je nešto s čim se apsolutno kasni. E da, stigli smo do samog kraja i za kraj jedna vest. Narodni muzej Niš od utorka 5. maja nastavlja rad sa posetiocima poštujući preporuku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i Instituta za javno zdravlje u Nišu. Posetiocima će biti omogućen besplatan obilazak stalne muzejske postave, to je arheološka sala u ulici Nikole Pašića 59, i to od sutra pa do petka 8. maja u vremenu od 10 do 14 sati. Obavezno je nošenje normalno zaštitne maske i rukavica i praćenje svih uputstava. Svi zainteresovani mogu kao do sada da prate Facebook stranicu Narodnog muzeja Niš. Dakle, muzeji počinju od sutra da rade delimično, arheološka sala, dakle, besplatan ulaz za sve koji žele da vidi istorijsko blago grada Niša od 10 do 14 sati. To je bilo sve. Želim vam prijatan dan, dragi gledoci, pa ponovo sutra na istom mestu. Pratite naše vesti, već od 15 sati kreće program uživo i one specijalne emisije na našoj televiziji. Svako dobro.